Ćao svima, evo me u jednom zanimljivom stanu. Zašto je ovaj stan zanimljiv? Zato što je ovo pametni stan. Dakle, imamo dosta toga što možemo da kontrolišemo preko telefona, bukvalno gde god da se nalazimo na planeti. Pa, hajde idemo malo da se prošetamo stanom da vidite šta to sve ima zanimljivo. Dakle, imamo ove fizičke prekidače, ali kao što vidite, ono, nisu obične ono dugme, nego ovako stisnemo i onda on se upali ovaj ring oko njega, tako da izgleda zanimljivo. E sad, šta ovde konkretno kontrolišemo? Ovde kontrolišemo raznu rasvetu ovde u stanu, tako da tipa, ako stisnemo ovo, upali se ova rasveta oko TV-a. E sad, pošto je dan, ne vidi se najbolje, ali imamo rešenje za to, pokazat ću vam malo kasnije. Kao što vidite, na ovom jednom prekidaču imamo 4 tastera, tako da evo možemo da isključimo ono svetlo oko TV-a i ovde možemo da uključimo tipa ovo veliko svetlo i na ova dva možemo da kontrolišemo ova dva svetla gore. Znači, jel' ovo i ovo. Idemo dalje u kuhinju i sad ovde imamo ove utičnice. E sad, ovo su da kažemo obične utičnice, mislim, lepo izgledaju, ali nisu pametne. Međutim, vi možete da uzmete i pametne utičnice, pa onda i njih da možete da kontrolišete, ali da uključujete i isključujete, i također možete da pratite potrošnju. Ovde opet imamo prekidač i tu možemo da kontrolišemo svetlo. Imamo ovo veliko gore svetlo, ali imamo i ovo, da kažemo, ambijentalno, tako da izgleda jako lepo. Onda dolazimo do hodnika i ovde također imamo jedan prekidač, znači on kontroliše svetlo. Dalje idemo do kupatila. I sad, ovde imamo svetlo, znači ovde možete da uključite ovo veliko svetlo, ovo dugme kontroliše ovo svetlo na ogledalu, međutim, ova dva levo kontrolišu ventilaciju i bojler, znači možete da uključite ventilaciju, čujete? I možemo da uključimo bojler. Zašto je zanimljivo što možemo kontrolišemo bojler? Pa, zamislite, vraćate se sa nekog puta ili generalno negde ste bili, dolazite kući i onda ne želite čekati bojler, hoćete odmah da se okupate, bukvalno preko telefona uključite bojler, da kada dođete kući, već vas čeka spremna topla voda. Onda dolazimo do ovog ovde prekidača, znači možemo ovde da stisnemo i da uključimo svetlo na terasi, kao što vidite, i također možemo da kontrolišemo svetlo u ovoj sobi ovde, kao što vidite, što znači da možete povežete, jeli, da istu stvar kontrolišu različiti prekidači. A ovi levo dugmići kontrolišu roletne, znači ovde se spušta, ovde se pauzira, ovde se podiže, tako da ako stisnemo ovde, krene roletna da se spušta. I možemo stisnemo ovo dugme da pauziramo, ako želimo, jeli, da ostane ovde roletna, i možemo stisnemo ovde, ako želimo da podignemo roletnu. E sad, ovo je cool samo po sebi, zato što možemo, jeli, na dugme da kontrolišemo roletnu, ali onda dodamo još jedan sloj da možemo kontrolišemo sa telefonom, tako da, tipa, ne znam, zaboravili ste prozor, otišli ste negde, počeo je da duva vetar, kiša, možete preko telefona da spustite roletne. Također, i ovaj veliki prozor isto ima roletne, znači kao prvo pogledajte kako je lep pogled, ali možemo ovde da spustimo roletne, znači leva i desna i, evo kao što vidite, spušta se. I naravno, ako hoćete da se spusti do kraja, samo ostavite da se spusti do kraja, ne morate ništa da dirate. Evo, ja ću da spustim i ovu roletnu, da imamo mrak, pa da možemo da vidimo ono lepo svetlo. I sad, ja da ne bi išao skroz tamo do onog prekidača, mnogo mi je daleko, ja mogu jednostavno da uzmem moj telefon. I evo, sedim na kauču i želim da vidim kako izgleda ovo svetlo. Znači, samo uključim i evo kako izgleda ovo, da kažemo, ambijentalno svetlo. A želim da vidim i kuhinju isto, tako da opet mogu samo ovde da stisnem. I eno kako izgleda i kuhinja. E dobro, pošto smo videli to, znači evo ja ću da isključim i sad hoću da podignem roletne, znači ne želim da sedim u mraku. Tako da evo nađem roletna terasa i samo stisnem ovde da je podigne. Također, kao što vidite, imate animaciju, znači kako se diže, da tačno znate gde je roletna. I sad tipa hoću ovde da stane, mogu samo da je pauziram. Također imate ovaj slider, ako želite da podesite tačno kako želite, znači evo ja recimo hoću da bude evo negde na sredini, znači evo da kažemo 50%, i on će tačno doći na taj slider gde sam ja stavio. Međutim, sad hoću sve da otvorim, tako da idemo sve da otvorimo. I evo, znači sada mogu samo da gledam kako se dižu roletne. Također ovde iza jastuka se krije ovaj uređaj, da li vam je poznat?
ovo smo snimali, znači ovo je ako nemate pametnu klimu, a želite da bude pametna, znači da možete kontrolišete i klimu preko vašeg telefona. Također jedna jako zanimljiva stvar je što ne samo da možete kontrolišete sa telefonom, nego zapravo možete da napravite i automatizaciju. Na primjer, da podesite, ne znam, kada krene kiša, da se automatski spuste roletne, ili tipa, ne znam, preko 35 stepeni je automatski da se uključi klima, ili da podesite na tajmer, znači, na primjer, da se svako jutro podignu roletne ili spuste roletne, ili da se uključi ovo, da se isključi ono svetlo, da se uključi ono svetlo. Znači, možete da podesite bukvalno kako god želite. Ovdje imamo primjere kako mogu sve ovi prekidači da izgledaju, tako da, na primjer, evo imamo beli, onda imamo ovaj crni sa ova kao dva različita materijala, ovo mi se mnogo sviđa, imamo ovako, imamo ove, znači možete ovako, jeli, na primjer, da izgleda, ako vam treba puno dugmića, imate ovaj sa 12 tastera, onda recimo ovaj za zvonce, pa onda ove sive varijante. Možete da uzmete ovako i sa utičnicom, jeli, da imamo ova dva prekidača, i imamo utičnicu, ali kao što vidite, u utičnici imamo i posebno USB-A i USB-C, tako da možete da punite vaše uređaje lakše. Ako ne volite minimalizam, onda možete da imate ovako da se vidi da je taster za bojler, da nije samo kružić. Mislim da svako ko se loži na tehnologiju, ovo mu je ono san snova, ali čak i ko se ne loži na tehnologiju, mislim, realno ovo je toliko praktično da će svakome biti zanimljivo. Ako želite i vi nešto da nabavite od ovoga, možete sve da nađete na sajtu wifioprema.rs i također dole u opisu imate link do njihovog YouTube kanala gde možete da vidite razne uputstva kako se montira ova oprema. Tako da, to je to.